Imam samo jednu čokoladu. A ja imam 3. Vaše čokolade nisu ništa u poređenju sa onim što sam dobila ja. Pogledajte koliko ih ima. Ali po pravilima prvi jede onaj koji je dobio najmanje. To sam ja. U redu, barem ćeš brzo završiti. Tede, zašto to bacaš? Jesi nekad čuo za maniri? Šta ću mi, i ovako mi je jako ukusno. Prestani da se šališ, jedi to. Vreme je da pojedem svoje čokoladice. Betty, još meni kažeš da ja ne znam da jedem. Ne brini, nećete pojesti. Nisam mislila da su Kit Kati tako ukusni. Ako je Betty završila, onda vreme je da ja počnem. Gde je pakovanje? Jao, veštice. Ti si veštica. Samo želim da ostvarim jednu dobru ideju. Sad ću vam pokazati šta je prava magija. Joj, ja sam rekao da je veštica. Ne, samo sam naučila nekoliko dobrih trikova. A sad ću to da probam. Prelepo je.